Evo nas ovdje gdje jedemo, u restoranu. Dođi, Sale. Kišina su baš jako. Dođi ovamo. Stani za sekundu da se spremim. Polo ne snima još. Snima se sve, dođi vam. Stani. Ajde, nisam nija skinuo jaknu, šta se, dođi. Ajde, dobro. Vidi ti ovo pripremu, koliko to traje. Šta mi za ručak? Imaju neka rebarca koja deluju pristojno. Rebarca? Da, neki lamb. Neka jagnjetina caciki i nešto bez mesa što nisam konstatuo. Silent of the lambs. Ali su udarili po slatkom jako dobro, imaju neki tartovi, šta ima još, brownie. Jesi ti, kao veliki gurman, jesi ti zadovoljan sa... Pa vidjet ćemo, to me piti za čuku vremena. Juče nisi bio? Juče je bilo stvarno siromašno. Ajde, pošto to je debi u odvareni, ajde uzmi mikrofon i daj neke svoje impresije. Generalno. Pa, baš sam i napisao u blogu da sam želeo da budem iznenađen kad dođem i stvarno sam se iznenadio. Moram da priznam da nisam zamišljao kao, da sam zamišljao više kao samu sportsku dvoranu, a ispada da je ovdje dvorana ono, u prolazu, gostovanje, pogotovo tenis. I u stvari je tržni centar, gomila radnji, restorani, diskoteke, što je nešto što stvarno nisam očekivao. Mislim, nije da ste mi vi rekli. Tako da, eto, to su prve impresije, ali... Unutar same dvorane je jako lepo i baš su se potrudili sa onim zvučnim efektima. Ono kao glasno otkuca iz srca, pa razne još neke gluposti. U svakom trenutku si animirana i svakako je drugačije to što su tribine mračne. I baš sam juče shvatio, i to sam ti rekao, da prvi put u životu, ne računajući Srbija Open, gledam muški tenis uživo na dva dobijena seta. Pa maci. Maci, mnogo si propustio. E, vidio sam u blogu si napisao 108 decibela, to je hitna pomoć. Da, glasniji od hitne pomoći da. I kao rock koncert. Ali nije glasniji od Marije Šarapove. Jel da, koliko da. Je? Nešto preko 120 je bila Šarapova kad je udirala lopticu. Samo javno da pohvalim Viška, to mi je on rekao, da pronađem ovaj, sa nečim da uporedim. Sam se toga ne bi sjetio. A zato je globalno poznato moje muke sa fantazijem. Zahvaljujući tvom blogu također. Hvala. Ali? Ali je ušlo, Aguero je metno, tako da smo zadovoljni. A ja sam imao jednu osvetu na Instagramu, Kole i ja, tako da idite na Viškov profil. pa vidite. E, Oz, slušaj, ajmo kviz. Ajde kviz. Nismo imali u stvari kao ideju, ali zahtevi su bili jako veliki. I opšte prizutni. Mada sponzora još nema. Mada sponzora nema i dalje. Tako da ćemo morati ti jednu onako light varijanti su kviza da uradimo. Mada Baki stvarno nedostaje ovim putem sva ljubav ovog sveta za Bakije i sa, tako da. Sa. Ovako, pitanje za tebe je ovo. Tragično je nastradao kada je imao 40 godina života. Da. Ovo sam se plašio da će da bude odmah ovo. Tuku biti sa mikrofonom, možda ne, da ne, ti kažem. Ne. Baš. Prva asocijacija je, sestra mu je također igrala aktivno tenis. Rođena sestra. Stani, ko je još bio, ja. Ne znam, ajde. Sad si razmišljao, ali Safin je živ. da, bukvalno, da. Druga asocijacija, osvoje Australiju. Znači, osvoje Australiju? Nije neki rekreativac, nego je osvoje. Osvoje Australiju, nastradao sa 40 godina. Ja sam još konto, bit će nešto u vezi sa završnim turnirom, a? Mislim, nije da sam nešto istraživao, ali konto sam u glavi. Sad si dobio warning zbog F-word koji si izrekao jako tiho, ali ja sam čuo. Samo da znaš. Warning Mr. Osmo. Sad kao Federer da poludim jučeno. Unappropriate conduct, Mr. Osmo. Ajde, još. Još. Treća asocijacija, drži, molite. Da se sjeti sa treće asocijacije. Daj da divi možda. Mislio sam da... Čekaj, slomite. Pričaj nešto dok ne znam. Ništa, ne znam ko bi mogao da bude. Osvoji Australiju. To je jedna od onih stvari, ako znaš, znaš odmah, ako ne znaš, može asocijacija do sutra, ali ajde. Pričaj o sladoledu dok je stani način. Pa šta ja, bolje vas dvojica da pričate o sladoledu. Posle svakog obroka jedu sladoled. I mene teraju da idem po sladoled kao najmlađeg. I da nam doneseš sa osmehom. Treća asocijacija, ne znam kako sam zaboravio, Playboy. Bio je veliki, veliki playboy. Ko, ozbiljan. Koja to doba je? Doba je... Je. Dobro. Pa neću ti kažem koja je doba. U stvari oči, ajde. Osvojio Australiju 87. 87? 77. 77.
Ne znam, meni sad su ovi živi padaju na pamet. Ako su živi, onda verovatno nisu, da, u konkurenciji. Sljedeća asocijacija, čuvena njegova izjava, čuvena. Kada je pobedio Conorsa, posle 16 poraza za redom. Vitas Gerolaitis. Da, da. Da. Dobre. Iz četvrte se pogodio. A jelo bi me Baki ubio ovde da je bio. Vitas Gerolaitis, a posljednje je, sam hteo da ostavim, mada to možda treba da bude četvrto, da je rođen u Americi, ali je poreklom Litvanac. Tako je, poreklom Litvanac. Znači, interesantna priča. Prvo, njegova sestra Ruta je takođe igrala tenis aktivno, imala je daleko manje uspeha. Australija je uzela 77. pobede Johna Lloyda u finalu sa 3-2. Bio je ogroman playboy u to vreme. Vidiš, to uopšte nisam znao, playboy. Ja sam samo pamtio tu izjavu, znao sam ogroman, da... Ogroman. Izjava je čuvena bila. Posle 16, u zaslužni poraz od Conorsa, kada je pobedio, rekao je niko ne pobeđuje Vitasa Gerolaitisa 17 puta za redom. I ovo poslednje, što sam rekao, šta je ovo poslednje? Da, Litvanac je, on je rođen u Njujorku, ali je otac mu je bio Litvanac i to čak deda mu je bio neka čuvena faca, tamo nije bitno. E sad, njegova priča, nažalost, je izuzetno tragična. Šta se desilo? Ne znaš kako je umro? Ne. Igrao je egzibiciju u Sjetlu sa Borgom, Konosom i tako nekim momcima, što su već bili ti veteranski mečevi. Dobio neki lob i hteo je da, verovatno, smeče tu loptu, malo je cimno leđa i povredio ih. I zbog toga je odlučio da se to isto veče vrati za New York. Da se to nije desilo, ostao bi u Sjetlu. Međutim, on se vrati u New York, eto kako kreće te spet događaje, efekat leptira. I odluči da sledećeg dana prespava, da malo odrema popodne kod jednog prijatelja koji ima bazen. Neka kolibica pored bazena, oko 3 sata popodne legao da odrema, dole u podrumu bi instaliran grejač za... bukvalno za, filmski. Filmska priča. Grejač za bazen, koji je koštao $8000 u to vreme. Znači, mnogo para. Greškom izvođača ili sada servisera ili koga nije ugrađen jedan plastični deo, jedna cevčica koja košta $1.50. I zbog toga je počeo da curi karbon monoksid, koji nema miris, nema ništa, ne osjeća se. I čovjek se ugušio snu. Neverovatno sve. Tako je Vitas Gerolaitis, dakle Grand Slam šampion, završio u 40. godini života, a veliki je bio u tim danima, veliki igrač i izuzetno harizmatičan, mega popularan. Čak kažu da je bio veći šmeker od Bjerna Borga. I Conors isto, svi su ga obožavali, zaista bio njihov veliki drugar. A sada se inače Nacionalni teniski centar u Vinucu zove baš tako Vitas Gerolaitis. Eto, to je to. Jel se sećaš kad je Sepi dobio Federer u Australiji pa su ga pitali, niko ne pobeđuje Sepija 14 puta u nizu, on nije znao čemu je forila. I onda je novina ono. Tako okay. Da, znači da mi je Sepi ovde gost, izblamirao bi se žestoko. Prilično, da. Ajde, vidim sutra, ćao. Ajde, ćao.